Mi nastavljamo dalje i predsednik Srbije Aleksandar Vučić naglasio je da je u govoru na sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija želeo da istakne nekoliko činjenica i da je prva od njih ta da će Srbija učiniti sve što je moguće da se očuvaju mir i stabilnost u regionu kao što je to od uvek i radila. Mnoge ključne poruke smo čuli sinoć od predsednika, o svemu tome razgovaram sa mojom narednom gošćom, ona je Olivera Miletović, novinar. Želim vam dobro jutro. Dobro jutro. Znam da ste pratili sve pomno tokom čitave noći. Šta je vaš zaključak svega onoga što smo sinoć čuli? Pa, mnogo je utisaka. Inače, jučerašnji dan je bio ovako, pun kontradiktornosti, prvo od naših parlamentaraca koji su bili u Strasburgu i koji su zahtevali praktično sankcije Rusiji da je pojednostavi, zamrzavanje evropskih fondova, preko Ujedinjenih nacija, govora predsjednika Vučića, Kurtija, sve smo to ispratili, onda na sve to se nadovezao i intervju sa Putinom, tako da... Trebalo je juče sve propratiti. Da, tako da mogu vam reći, praktično nisam ni spavala, sređivala sam utiske sama sa sobom i krenula bih možda od početka. Od Strasbura, ta slika u kojoj srpski parlamentarci traže da se uvedu sankcije i da neka kaznena ekspedicija iz Evrope dođe, je toliko potresno, toliko poražavajuće, toliko bolno za svakog Srbina, za sve one koji u svojoj porodici imaju pretke koji su bili na Ceru, na Kolubari, koji su prešli Albaniju, koji su probijali Solunski front da bi oslobodili Beograd. Zašto pravim tu vezu? Zato što to što se juče dešavalo me neodoljivo podsjeća na ultimatum koji je Srbija imala jula 1914. godine, kada je od nje traženo kao povod za rat nekih 10 tačaka, jer smo navodno bili optuženi da smo učestvovali u atentatu na Vidovdan u Sarajevu, što je opet priča za sebe, sad svi znaju, mislim, da to nije tako. I Srbija je sve ispunila zahteve, 9. Jedan koji nije ispunila je bilo da njihovi, dakle, ekspedicija iz Austro-Ugarske ili Nemačke dođe i da vrši istrage po Srbiji. Taj ultimatum nisu hteli da potpišu i dolazi do Prvog svetskog rata. Dakle, parlamentarci srpski praktično traže to, da neka specijalna policija iz Evropskog parlamenta, uglavnom iz Nemačke, dođe i da vrši istragu u Srbiji, jer su navodno izbori pokradeni. Dakle, mi zbog toga 14. godine, kada smo bili iznureni nakon balkanskih ratova, naša časna, da kažem, u to vreme, ne samo monarhija, nego i vlada, to nije htela da potpiše. Dakle, govorimo o jednom samopoštovanju, jednom dostojanstvu. Sve što bih rekla, bilo bi malo. Da li smo mi isti narod? Šta se to desilo sa nama da mi posle toliko godina i vekova imamo predstavnike koji u tuđoj zemlji, sada ne pominjem, manje više oni koji me gledaju znaju moj stav, dakle što se tiče Evrope, oni kad god su došli, oni su i 14. i 12. dolazili puškama, obično su nam slali Nemce i onda su 99. došli svi zajedno, dakle bombardovali nas da bi nam oduzeli Kosovo, mislim to je jedna, da kažem, jedan fakat elementarna činjenica i o tome smo pričali. Ali ta erozija morala, to saznanje da možete da odete, da govorite, da predsednik države, mislim što je on svakako, njemu to može poslužiti kao kompliment, se druži sa Orbanom, Putinom i Lukašenkom, mislim svi znamo da su to, da kažem, lideri i predstavnici svojih država koji ne pristaju na ultimatume birokratije. Ali to saznanje, dakle, da neki predstavnici vaše države
traže sankcije vašoj državi. Iako oni naravno traže izgovor da se to ne odnosi na Srbiju, nego se odnosi na Vučića. Pa mislim, Vučića nisu birali Kinezi, birali su ga upravo ti građani Srbije ogromnom većinom. Dakle, ta identifikacija ne u smislu Luja 14. gde je on država, ali naravno on personifikuje, da kažem, volju građana. E sad, zašto nam se to dešava? Ja sam sinoć po prvi put razmišljala kako je moguće da mi, obični građani, obveznici, plaćamo ljude koji direktno rade na našem uništenju. Ja sam novinar sa dugim stažom, pratila sam stvaranje parlamentarne scene u Srbiji. Imam jako dobro iskustvo. U to vreme to su bile velike stranke, velike organizacije sa odborima u malim mestima, velikim mestima, selima. Štampali su i knjige i tako dalje. I to što su oni dobijali iz budžeta verovatno im nije ni bilo dovoljno. Danas, dakle, ova poslanička, odnosno ta koalicija oko Đilasa, tvrdi da su izbori pokradeni. Ako su izbori pokradeni... Onda se ne prihvataju mandati, je li tako? Upravo to. Zašto ste prihvatili mandate i dali legitimitet? Ako ste prihvatili mandate, zašto svoju zakletvu polažete pred kamerama N1, a ne u Skupštini? Odgovor je, nažalost, banalan. U pitanju su pare. To je skupina nekoliko ljudi čije partije imaju nekoliko, mislim, više liče na deoničarska društva nego na političke partije. Svaki poslanik mesečno ima platu 166.000. Svaki poslanik svojoj poslaničkoj grupi mesečno donosi 3.000, samo da ne pogrešim, nije mi bilo teško sinoć da nađem. Da uđete u trag sve. Naravno, naravno. 370.965 dinara, odnosno 3.150 evra. Što znači... Dobija stranka... Za svakog poslanika, tako je. Tako da, 65 poslanika Đilasove koalicije, građane ove zemlje, mesečno košta 204.750.000 evra, godišnje to su 2.457.000 evra. Za godinu dana, dakle, oni dobiju 2.500.000 evra. Od koga? Od građana ove Srbije. I onda odlaze u Evropski parlament. Da, dakle, bez plata i bez svih onih. Dakle, dolazimo u paradoksalnu situaciju da mi plaćamo svoju propast, kako da vam kažem. Da, najjednostavnije rečeno. Da, sad zamisli se 4 godine. Dakle, to je više od 9.000.000 evra. Ova grupacija građana koji kažu da su negde sedeli pa su se skupili pa su napravili partije, ja mislim da je njih neko sve skupio i da oni imaju jasnu agendu, su izneverili svoje birače, ljude koji su šetali, ušli su u parlament zbog novca. Dakle, razlog je vrlo banalan. Jer ja sam sigurna da mnogi građani koji su glasali za tu koaliciju nisu glasali da bi ti predstavnici bili u Strasburu i da bi, pre svega, to je jedno poniženje, užasno. Drugo, to je jedno ruganje našim precima, našim grobovima koji su zbog praktično istog ultimatuma, nisu želeli da im dođu stranci da vrše istragu. Dali svoje živote. Da. I sigurno sam da mnogi građani to nisu želeli i da nisu zadovoljni. Tako da, prosto, to je bilo moje razmišljenje, ne znam kako građani razmišljaju, ali ja zaista smatram da na neki način, sad pričam na pamet, pošto sve su to utisci od juče, zaista mi o tome moramo ozbiljno razmisliti. Samo da kažem, recimo, da je on lekar, specijalista, koji je 6 godina studirao, pa je imao 4 ili 5 godina specijalizaciju, koji ima odgovornost, ljudski život, radi za 120.000 dinara. To je plata. Hoću da kažem, mi smo država koja je zaista prošla strašne stvari u poslednjih nekoliko decenije. I mi se borimo i snalazimo, preživljavamo i mislim da su građani svesni toga. Iako nisu zadovoljnje, prirodno je da ne budete zadovoljni, jer ne živimo mi svi ni lagodno, ni lako, ni lepo.
mogu to da izdrže ako imamo pravedan sistem, ako imamo pravedno društvo, ali mi smo došli u paradoksalnu situaciju da za 4 godine stranka koja uzima 9 miliona evra iz budžeta od građana Srbije, a njihov rad se svodi da traže da se toj istoj državi uvedu sankcije. Hoću da kažem, jedan paradoks, ja mislim da se ovo nikad nigde nije desilo što se desilo. Šta je dobro? Dobro je što će mi, sigurna sam, se homogenizovati društvo, što će ojačati, jer mislim čak i oni koji su imali iluziju da se tu radi zaista o nekakvim demokratskim načelima, principima sumnji, apsolutno sada im je jasno da su razlozi vrlo banalni, da se radi o novcu, da se radi o agendi stranaca, čiji su oni, kako da vam kažem, eksponenti, jer Kurti se upravo pozvao na njih. Svi oni koji su govorili u Strasburgu i koji su napadali Srbiju su lobisti Albanaca, tako da možemo govoriti o udruženom zločinačkom poduhvatu, koristim se haškom terminologijom, protiv Srbije, jer sve je povezano zapravo. A mislim, ja da sam u njihovom mestu, ja bi se stidala da sam bila neko koga je Kurti u svom obraćanju naveo kao primer. Pritom, gospoda, kad govore o demokratiji, nisu se setili da postoji Srbi koji žive u žici, da je to naša teritorija, ili su se oni već toga odrekli, ne računaju. Dakle, nijednog trenutka nisu pomenuli jedan teror ljudi koji se decenijama odvijaju u srcu Evrope, a to su Srbi sa Kosmeta. Tako da u svemu tome postoji nešto dobro, ono što piše u Novom Zavetu, a to je rečenica koju Gospod izgovara: ono što je tajno neka bude javno. Konačno, svi smo skinuli maske, odredili se jedni prema drugima. Ono što je bilo tajno, da ih finansiraju stranci, da im daju ceduljice kad sa kojom akcijom treba da izađu, sad je potpuno jasno nekako, pa mislim prema tome neka se i građani odrede u vremenu koje dolazi, jer konačno neka nam sad odgovore, pošto kad su završeni izbori oni su govorili o nekih 40.000 Srba koji su došli iz Republike Srpske, koji su glasali, pa kad su shvatili da je to jedna kolona od 12 kilometara autobusa koji su morali da uđu u Srbiju, e, onda su odustali od toga, pa ne znam na što se sveo taj broj. Hoću da kažem da je to, eto, bio prvi utisak, a posle toga imali smo Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija i evo. I evo, šta kažete? Predsednik je sinoć bio vrlo jasan, iskoristio je svoje vreme, možemo slobodno da kažemo, na pravi način. Teško je hronološki poređati sve ono što trpe Srbi na Kosovu i Metohiji, jer su te torture svakodnevne, ali je zaista pokušao da u tih pola sata, 45 minuta svog govora, sve ono najvažnije, ključno, predstavi svetu. Šta kažete vi? Kakve su reakcije? Da li smo na boljem putu? Eto, tako da kažem. Taj put, ja to volim da kažem, nije kratak i ne može se ništa preko noći rešiti, jer Golgota Srba nije od juče. Predsednik je pomenuo da su da kažem, agresivniji i najviše optužba su izneli Britanci. Naravno, to se uklapa u već onu čuvenu priču da su Britanci na Berlinskom kongresu se odredili za Albance, pa su zajedno sa Austrijancima stvorili im državu sa ciljem da se stvori velika Albanija. Dakle, kad konačno i Putin, kad je pričao, mislim, kao narod dugog trajanja, i Srbi su narod dugog trajanja, vi ne možete danas ništa da objasnite bez jednog istorijskog konteksta. Dakle, sadašnji predsednik, a mreže su prepune agresivnih i najrazličitijih optužbi, nije neko ko je kriv i odgovoran za sve ovo što nam se dešava. Već ću samo podsjetiti vaše gledaoce, recimo, da taj projekat nezavisnog Kosova, on je počeo sa Adolfom Hitlerom i nastavio se u komunističkoj Jugoslaviji.
pod Josipom Brozom Titom i to je bila pokrajina. Mi danas kad govorimo, govorimo o Kosovu kao da to nije deo Srbije. Čak i neki učeni ljudi to ne doživljavaju. Dakle, taj projekat je dao svoje rezultate. E sad, malo ljudi zna da je Kosovo uvijek bila južno od Ibra. To nikad nije bilo severno od Ibra. Pa onda u toj našoj zajedničkoj državi četiri opštine su pripojene. Imate tu zanimljivu priču oko opštine Lešak. To je Kraljevački okrug. 1959. godine ona je jednostavno dekretom predata Kosovu. To je 200 kvadratnih kilometara. Mi smo poklonili uz ove četiri opštine Leposavić, Zubin Potok, Zvečaj i tako dalje, koje nikad nisu bili Kosovo. Dakle, mnogi ljudi su se tad bunili, neki su hapšeni, tražili su prijem kod Krcuna, nije to ni da ih primi, primio ga njegov zamjenik i rekao je, ta stvar je gotova, vaše je da idete i da ubedite narod da je to najbolja odluka. Zašto ovo pričam? Zato što je stradanje Srba na Kosovu, otimanje naše teritorije, kontinuitet praktično čitav 20. vek. Mi danas, ja naravno nisam pesimista jednostavno, jer nešto zavisi od nas, nešto zavisi od međunarodnog faktora, ubrzano se menjaju stvari na političkoj sceni, na međunarodnoj sceni, to je potpuno svima jasno i koliko god da su Britanci bili da kažem, na drugoj strani, Švajcarci, videli ste da su praktično najveće sile bile na našoj strani od Rusije, Kine i tako dalje, država koje nisu priznali, konačno to je veći deo sveta. Putin je rekao jednu zanimljivu rečenicu, koliko su oni razvijeni. On je rekao, mi imamo 800 biliona dolara samo u zemlji, misleći na gas i na sve ovo. Hoću da kažem da ono što je nekima, možda danas, čini se da je najvažnije što će reći neki parlamentarac, mislim, pritom ovo, naravno, svi znaju, ove odluke nisu obavezujuće, moraju imati na umu da je Srbija danas suverenija, slobodnija od bilo koje države, od Nemačke, mislim, to je svima jasno, koja ne sme još da pita zašto im je srušen taj severni tok u koji su uložili nekoliko stotina milijardi. Dakle, koliko god mi bili teritorijalno mala država, mi jesmo u ovom trenutku jedan od retkih naroda u Evropi koji je suveren, slobodan i koji se bori za, da kažem, svoj suverenitet. Samo izlaganje predsjednika Vučića, o tome su pričali moji prethodnici, kako da vam kažem, ne može čovjek da se baš ni odbije od te emotivne neke, da kažem, crte, jer ta priča o Kosovu i suviše je bolna i suviše dugo traje da biste potpuno gledali. Koliko su neki ljudi izgubili tu emociju kada se priča o Kosovu? Je li to možda poseban problem? Malo pre sam rekla, ono što je tajno sad je ja, mislim, ono što je tajno sad je javno, to je isto, znate, mi se svi rađamo, što bi rekao Heraklit, sa karakterima i karakter ne može da se promene, prosto vi ili to imate ili nemate. Nemate, to se ne uči. Govor je bio državnički, to sam htela da kažem, za razliku od Kurtija i njega sam odgledala prosto da bi imala kompletnu informaciju koji je, mislim, stigao do Sandulovića i ne znam koga sve nije pomenuo da nije tragično, bilo bi smešno u Ujedinjenim nacijama o tome govoriti i naravno bila njegovo ime, nije bila ni takozvana država Kosovo. Je li vas to iznenadilo? Pa nije mi iznenadilo, znate kako, nije mi iznenadilo zato što malo prije sam rekla, veći deo sveta tu lažnu tvorevinu nije priznao bez obzira što najveći broj država Evropske unije jeste. To je jedna duga borba koja zahteva pre svega jedinstvo, koja zahteva, jer vi kad ste jedinstveni, ta mala grudva snega može biti lavina. I zato su upravo upotrebljeni predstavnici opozicije sa svim tim njihovim, da kažem, akcijama koje jedino za smisao imaju destabilizaciju.
države i uopšte to saznanje da, dakle, stranci uvek imaju nekog na koga mogu da računaju. Jer mi živimo u toj jednoj tenziji već prilično dugo, neću reći da je to mali građanski rat, ali zaista živimo u vremenu kad ne možemo da se dogovorimo o osnovnom nacionalnom prioritetu, što je pretpostavka za sve narode, dakle, ne samo u Evropi, nego u svetu. To je isto britanska matrica zavadi pa vlada i to nas prati takođe nekoliko vekova i zato je istorija učiteljica života, jer koliko god da neko misli da se danas rešava naša sudbina, ne, to je kontinuitet. I sad to nije naša tema, ali to sam, ne samo zbog tog Putinovog intervjua kada je govorio o Ukrajini, napravio jedan, da kažem, istorijski presek gde je Rusija nastala, to upravo svi znatiželjni mogu da vide u novim arhivima koje su otvorene Helmuta Kola, kancelara Nemačke, radi se o razbijanju Jugoslavije, vrlo ću kratko, to je vrlo dragoceno. Nakon 30 godina arhivi se otvaraju i to je taj Wilsonov digitalni centar iz Vašingtona i on tu kaže upravo da je na tim sastancima sa Kučanom, Slovencima i ostalim, on kaže, naše simpatije su apsolutno na strani Hrvatske i Slovenije. Mi smo saveznici iz Drugog svetskog rata, ali ne možemo odmah da vas priznamo, jer će ih drugi optužiti, tu je Andreotti, Italija i s njim imaju kontakte, da to ne bi bilo baš kao 41. osovina. Kod Clintona on napada Mitterranda koji kao u Versaju 19. godine brani Srbe. I naravno pominje se Prvi svetski rat i ta njegova potreba da ne skrivajući kažu da su Srbi odgovorni za to. Zašto to pričam? Dakle, to je objavljeno crno na belo, razgovori iz kabineta, vidite ko je kome šta rekao, ali se sve vrti oko 14. Versajskog mira 19. i 41. Pa onda traže Vatikan da prizna, Vatikan kaže ne, mi nećemo prvi, ali ćemo podržati prvog, bit ćemo drugi i tako dalje. Hoću da kažem da sve te njihove priče, ovaj kriv za raspad Jugoslavije, a sad je sadašnji predsjednik, nastavnik, su nebuloze, gluposti koje dolaze iz jednog centra s jednim jasnim ciljem da se sakriju, da kažem, pravi vinovnici zla koje je zadesilo nas kao narod. Jasno. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Hvala vam. Što ste govorili za televiziju Informer.